Dragi moji rakovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju. Pa da zajedno pogledamo rakovi. Koje to poruke i energije imamo za vas za sljedeću nedelju? I kao što mi znate već rakovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Znači, nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga raka koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec. Ako znate o kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, ko što ja uvek kažem, za partnera raka, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete tačno da prepoznate ko je šta uradio. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate, okej? Okay? Ajde da vidimo, ajde nadamo se za vikend, znači sada pred vikend, neke lepe i pozitivne energije za rakove. Da vidimo. Da vidimo rakovi, uopštena energija, odlično, timski rad, timski duh, ovdje dogovor, pregovor, za posao, za financije, odlična energija. Ako imate u planu nešto da kupite, da prodate, znači povoljan period za to, pogotovo nešto skuplje, ako imate neku nabavku ili prodaju znači u planu, jako, jako dobar period. Isto tako, znači da se dogovorite sa nekim nešto, da razjasnite stvari, znači isto tako, bit će primećeni na poslu, šef ili kolege će da cene vaš rad. Isto tako, znači i to ovdje osjećam. Ovo je jako, jako dobro, financijska situacija vam se popravlja. Isto tako, znači neće sada stignu milioni, ne pričamo o tome, ali neki iznos koji će da vas obraduje, baš, znači to ovdje sam sada osjetila. Da, znači za vas koje je ovo ljubavno čitanje, neki razgovor, važan, važan razgovor imamo ovdje. Vi koji ste u braku, znači koji ste u ozbiljnim vezama, imamo ovdje bika odmah iza, prilika da se nešto dogovorite, da nešto, znači možda nešto vezano za financije, za čak možda za neke nekretnine, znači možda i povoljno je za nekad vas i kredit da uzmete ako planirate. Znači to sada sam ovdje osjetila. Kralj štapa imamo ovdje, šest pehara, pa šta je ovo, srodna dušica, znači šta je ovo, neko vas ovdje, a vi koji ne pričate sa nekom osobom, vi koji ste u vezi sa nekom osobom koja je zauzeta, ili ste mi vi zauzeti, pošto imamo naravno i tu ovdje energiju i to ovdje imamo situaciju. Znači, za vas, ova osoba vas iz daljine, da kažem, posmatra, ova osoba ili preko društvenih mreža, ili se raspituje, ili znači se vozi oko vaše kuće, ili nekako ova osoba jednostavno ima dostup do vas, kako god, znači, da znate, ima neke planove, nešto planira sa vama, da znate. Ali da, ne može do vas, pošto ili ste ih blokirali ili niste htjeli da pričate sa ovom osobom, znači da, sedam pehara, neko ima previše opcija ovdje. Evo mi vas, rakovi, da vidimo uspeh, znači da vidimo što se dešava, rakovi, devet novčića, pa ovo je odlično, znači ovo je karta, meni je dobro. Znači, jednostavno, dobro mi je. Više zbog nikoga neću da se nerviram, da se sekiram. Evo, bit ćete mi u toj energiji. Znači, isto tako, samo pouzdanje će da vam se popravi. Opet, vera u bolje sutra da vam se vrati. Isto tako, znači, čak vi koji ste sami, koji niste u vezi, u braku, jednostavno vam je dobro. Pošto uspeh na poslu, kao što sam rekla, neki uspeh, isto tako, neki novac vam ovdje stiže, da znate. I evo, da si nešto i kupite, da si nešto i priuštite. Te imamo ovdje situaciju. Ovo je jako, jako dobro. Sedam štapa, da. Nikome više nećete da dozvolite da taj vaš unutarnji mir da vam ukrade. Znate? Znači, kao što sam rekla, baš u toj energiji ćete da mi budete, ma neću više da se nerviram za sve i za svašta i za svakoga. Ne, dosta je. Hoću da uživam u svom životu. Život je kratak. Hoću da uživam, znači, hoću da se posvetim sebi. Hoću da se posvetim stvarima koje volim da radim. Znači, šta me uvelj... Što me razveseli, što mi donese sreću, radost. Znači, hoću da se fokusiram jednostavno, možda prvi puta u životu na sebe. Što ja volim, što ja želim. Znate, možda i da si kupite nešto malo i skuplje, malo nešto, znači, što će baš ono da vas usreći.
tri mača, da, imamo ovdje, da, za neke od vas imamo i ljubavni trougao, ali ne, naravno, za sve vas, ali da, imamo i tu situaciju. Neko vas je ovdje, znači, neko vas je ovdje povredio. Bili ste razočarani zbog te osobe, možda čak, znači, vaš suprug, žena ili neka osoba, znači, nemamo za sve vas ljubavni trougao, ali neka osoba koju imali ste emocije ili imate još uvek. Ali evo, rekli ste dosta. Dosta. Ima da se, znači, da se zaštitim, da kažem, da ja odlučim kako ću da reagiram. Ok, naravno, to je život. Uvek će neko da hteti da nas povredi. Znate, da nam kaže ovo pa ono. Pa da znači, ne možemo mi da utičemo, se kaže srpski ili tako, znači na to što će neko da kaže ili kako će neko da se ponaša. Ali možemo, znači, da mi utičemo na to što ćemo mi da dozvolimo, kako ćemo da reagiramo na tu situaciju, na tu osobu, znate? I evo, to najjača energija što vi što osjećam u ovom čitanju, da ćete ovdje da mi budete, ma dosta je, ma ne vredi, nije vredno, život je previše dragocen, ja sam previše dragocen, znači, da bi dozvolio da me stalno neko nešto, da se stalno nešto nerviram zbog nekoga, da se stalno da budem povređen, znači, ne, život je prekratak i previše dragocen, dosta, znači dosta. To ovdje osjećam, ovo je odlično. E da vidimo, da pokrijemo 9 novčića. Aha, 7 pehara, bome opcije. Vi koji ste sami, da znate, bome novi udvarači ovdje na pomolu. Vidite ovo, 7 pehara, da znate, pošto da, bit ćete jako privlačni kada ste tako samo uvereni. Znate, pošto onda iz vas nešto izžareva, nešto iznutra, i to će ljudi da primete jednostavno. I bit ćete jako privlačni ljudima, znači očekujte mi neke nove udvarače, da znate. As pehara, pošto da, to je as pehara, to je ta ljubav prema vama samima, na zdrav način, ne na egocentričan način, ne pričam ovdje da vi postanete narcisi, ono, zaljubljeni u sebe, ne, nego na zdrav način, jednostavno, kao što sam rekla, možda prvi puta u životu da počnete da, znači, gledate sebe na pravi način, da kažete dosta, znači, neće da me stalno, da budem stalno iznova tužan, razočaran, povređen zbog tuđih dela, znači pakosti, isto tako sada osjećam za neke od vas, stop tome, znači ne, neću da tračim svoju energiju na to više, ne, nego znači, ja ću da se fokusiram od sada pa nadalje na ono što me čini srećnima, sretnom osobom, znači to hoću da uradim i to ćete ovdje da mi odlučite. Ovo je ljubav prema sebi, znači to ovdje osjećam, ali da, isto tako, znači za neka od vas nova ljubav je ovdje na pomolu. Nekoga novoga ćete da mi upoznate, da znate, ili vi koji želite da obnovite odnos sa tom osobom, dobit ćete priliku za to. Ovo je jako, jako dobro. Da, odluka je na vama. Vidite ovo, odluka je na vama. Pošto vi ovdje ćete da mi preuzmete kontrolu nazad. Vi ste ovdje šef. Vi ćete ovdje da mi odlučite. Ali molim vas, izaberite ovdje pametno. Pošto imate 7 pehara. U ovim peharima ima ljubav, ima sreća, ima zmija. Ima, znači, sve živo. Tako da slušajte mi svoju intuiciju i izaberite pametno. Znači, pitajte se, koja osoba, koja situacija će da mi, znači, donese unutarnji mir, spokoj, sreću? Da li ću posle viđenja sa tom osobom da se osjećam srećno, dobro? Ili će da mi bude grč u stomaku, strah? Ili će opet neko da me izbaci iz ravnoteže? Pitajte se takva pitanja, ok? I značite li koji je izbor pravi za vas? Koji je izbor najbolji za vas? Ok? Za što god je ovo vezano, može da bude i posao, znači šta god, ali bit će vam nešto ponuđeno od više ljudi, da znate. E, da vidimo. 7 štapa.
Prvo što je ispalo je luda, novi početak, da, da. Ovna, imamo ovdje isto tako, možda znači imate posla sa ovnom ili ćete mi imati posla sa ovnom, nikad se ne zna. Devet štapa, bravo, znači da, više, jednostavno više naučili ste, znači ovdje na gorak način bi ja rekla. Imate životno iskustvo, bili ste povređeni 100 puta, znači od više ljudi ovdje, jednostavno niste više naivni. Znači, naučili ste da nemaju baš svi dobre namere prema vama, da baš nisu svi iskreni. Znači, jednostavno ste to naučili i zbog toga ste ovdje malo rezervisani. To ovdje osjećam, ali ovo je zdravo, znači ovo je ok, ali nemojte sada da zatvorite srce, da kažete sad svi su loši, nikad neće da budu ni svi loši, ni svi dobri. Znači, ali na nama je, znači, to jest na vama je, da prepoznate ko je dobar. Da slušate svoju intuiciju, ok? U vezi, znači, i da odlučite kome ću da dam šansu. Da li je to ta osoba, znači, vi već znate koja. Ili je to ta neka nova osoba, ok? Znači, nemojte da sad zatvorite srce ako ste imali loše iskustvo. Ovdje je neko imao loše iskustvo. Aha, evo mi vas, evo mi vas. Baš to osjećam, znači, baš mi je drago, rakovi, pošto ovdje osjećam poslije dugo vremena da ćete ovdje kontrolu nazad, znači, da preuzmete, da ćete mi biti ono pravi rak. Znate, ono, znači, nećete više da dopustite da vas tek tako neko izbaci lako iz ravnoteže. Pošto, evo, vidite ravnotežu, konačno ćete da povratite balans ravnotežu u vama. To ovdje osjećam. Ovo je, odlično, isto tako neki uspjeh na poslu, vrlo, vrlo moguće, znači, ili vaš lični uspjeh. Da, ovo je vaš lični uspjeh, isto tako, pošto ovo je velika stvar. Znate, baš mi je drago, rakovi, možda i neko putovanje ovdje imate na pomolu. Ha, ljubavnici, blizanca, odluka, neka odluka. Da, da, ali isto tako, očekujte, znači, tu osobu koja vas je povredila, da vas želi da priča sa vama, želi, znači, baš je jaka konekcija ovdje u pitanju, da znate, želi ovdje novi početak sa ludom. E, tri mača. Sedam novčića. Za neke od vas, ovo slomljeno srce. Šta god da se ovdje desilo, bili ste jako, jako povređeni, tužni, razočarani. Desilo se već jedno vrijeme unazad. Znači, pa vam je trebalo vremena. Trebalo vam je dugo, dugo, dugo da iscelite to razočaranje, izdaju. Znači, šta god da se ovdje desilo, to ovdje osjećam. Devet novčića, ma drugi puta devet novčića, joj, baš mi je drago. Znači, evo, ja nemam ni jednu planetu u raku, da znate. Znači, totalno, ali volim kada ima neko pozitivno čitanje. A šta je najpozitivnije ovdje? Ma nek se vrati ili ne vrati, ili nova ljubav ili ne nova ljubav. Uopšte sad nema veze, nego šta mi je ovdje najslađe, da kažem, u ovom čitanju, za koga god ovo čitam, ta promjena u vama, da vidite, ko isto tako, ko da će ovdje da neko dođe do spoznanja, da vaša sreća ne zavisi od nikoga drugoga, nego da vi preuzmete kontrolu nad svojim životom i da vi nađete vlastitu, sopstvenu sreću u vama. Da se vi, znači, tako organizirate svoj život, da je totalno nevezano od ljubavi, ljudi itd., nego znači da vi preuzmete kontrolu nazad nad sobom, nad svojim životom. Kako imate čitanje? Nikad niste imali tako predivno čitanje, rakovi, baš mi je drago. Dva pehara, vidite ovo, dva pehara, vi koji ste sami, koji ste samci, koji ste možda završili jednu, za nekad vas, karmičku vezu, pa ste već jedno vrijeme, duže vremena sami, da znate, vaši samački dani se bliže kraju, da znate, neko novo partnerstvo ovdje na pomolu, da znate, neko će da prepozna taj sjaj u vama, znači nešto, to ovdje, samo mi ostanite na toj vibraciji i dalje. Ok, vi već prepoznajte ako je ovo, znači, poruka ovdje za vas. Vi baš koji ste duže vremena, znači, sami i baš ste imali loše, loše, loše iskustvo. Nova ljubav na pomolu. Da znate, aha, evo,
Što sam ja upravo izgovorila? Svet, kraj samadskog života za neke od vas, imamo ovdje situaciju da mi znate, ali neka promjena, znači nema po starom, da, ta promjena je u vama, nema više starog raka. Ne, rak se je izmenio i promijenio, znači, kako imate predivno čitanje, baš mi je drago. Isto tako, vrlo moguće. Znači, neki ljudi će da vas traže za neke savete ili pomoć. To sam sada isto tako osjetila. Što kao da će iz vas da pršti ono samopouzdanje, ta energija, znate? I onda ste ljudima jako, jako privlačni. Da znate, da vidimo kiper. Community, stabilnost, zajednica. Zajednica, bilo to sa vašom osobom, znači da se ponovo zbližite, da popravite odnos, bilo to neka nova ovdje situacija na pomolu, ali isto tako i stabilnost na poslu, da mi znate. Baš mi je drago, rakovi. Thief imamo ovdje, aha, ne, nema više toga. Lopov, nema više. Šta su krali, da kažem, pokrali su, ali nije to krali, baš krali, ne. Nego znači mišljeno energiju, vreme, iskorištavali na neki način, itd. Znači, čao kakao ovome, jel tako? Da vidimo još. Pathway, da, vaša transformacija, vaša promjena, evo, o čemu sam ja pričala, vaša promjena. Što god da se je ovdje desilo, zahvalite se, pošto vidite ovo danas, znači kakva ste danas osoba, tako da, to je vaša lična transformacija ovdje bila. Isto tako, znači samo napred, samo slušajte svoju intuiciju, pošto vidite, idete mi prema svetlo ovdje, na pravom ste putu. Šta god ovo za vas značilo, na pravom ste putu, samo napred, ok, sa ovom kočijom, sa vašom velikom arkanom, samo napred prema uspehu, prema pobedi, rakovi. Bože, kako mi je drago, evo poruke, ili to od te osobe, ili novi udvarači, kao što sam rekla, ponude, znači poslovne, ljubavne, to je to što ja imam za vas, rakovi, baš mi je drago što imate tako pozitivno čitanje, uživajte i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.